Rekli ste, upoznali ste Teodoru prvi put kod vas na rođendanu. To je bilo u aprilu. Otkud ona kod vas na rođendanu? Sa kim je ona došla? Teodoru sam upoznao baš na mom rođendanu. Da, ali sa kim je došla? Došla je sa drugaricom. Mjesec, dva pre toga ona je meni poslala neki zahtjev za ono, preko Instagrama da se vidim ovo. I tako par puta smo se dopisali, čao, kako si? I onda je nije bilo jedno vreme. I ja tog dana okačim, večera slavim rođendan, sve da pozovem. I ona mi se javi, ej, čao, srećan ti rođendan. I ja devojku pozovem. I ona kaže, gdje, šta? Ja dam adresu. I kako su mi dolazili gosti, staje taksi, izlazi dve cure. Ja stvarno prvi put sam vidio to devojku. Kaže, dobro večer, kaže, ja se izvinjam. Kaže, ja sam Teodora. I ja kad sam posle poznao po tetovažama. E, kada je dobro došla i tu se me uveo, naravno, među ostale goste. Dakle, tako. Ona je vas našla na Instagramu. Da. Dodala, pisala, znači sve, ona to prva. Da. I onda kad je vidjela da slavite rođendan i što se kaže, čestitala mi devojka rođendan. Samo se pozvala. Ništa, pa nije, pa ja sam pa dobro, pozvala, ali videla na, čestitala mi devojka kulturno, ja sam je pozvao i devojka je došla sa drugaricom. Kad ste počeli se zabavljate? Od rođendana, pre. Ja nisam Teodorin dečko i zbog svojih godina i zbog svojih... Ali se družimo. Ne može slike gore više od 1000 reči. Neki put smo se zagrali i poljubili, ali to ništa nije strašno. Ja nikakve veze nemam sa tom curom. Upravo to, slike govore više od 1000 reči. Na slikama vi se, ste se cmoknuli usta, pa je držite za nogu, pa je... Kako je to druženje? Ja stvarno nemam tako. Pa mi se tako družimo. Sad kako ko smatra to, ja... Ako se ja družim sa mojim drugaricama. Pa ali pravo je, nema veze godine kad se druže. Da se zabavljaju već, to bi bio problem. Ja se ne zabavljam sa njom, ona meni nije devojka. Šta je bilo sve u tom vašem druženju? Molim? Završava se rođendan, vi ste je tad upoznali i kako vi nastavljate druženje? Da, otišli smo posle mog rođendana u neke druge lokale, nebitno. To veče, znači bio je after, što se kaže. After, tri dana sam ja slavio moj rođendan. Jel sva tri bila? Nije, ona je, bili smo na jedno, na drugo mjesto i posle se razišla, ona je ovdje otišla svojim putem više. Posle toga sam vidio tri dana kasnije, svi smo se čuli i od tada smo počeli se družiti. Ne konstantno, nego jednom u dva, tri, pet dana se vidimo i izađemo u grad. Sa mnom uvijek je bila u lepim provodima, ništa tu nije bilo sporno. Dobro, znači izlazile sa vama, nastavili ste da se čujete. Pa kako je zovu u gradu? Devojka Stakijevog rođena, svuda je tako zovu. Tako je znaju. Da, tako je znaju. Po svim klubovima znaju, evo kaže ova mala Stakijeva. I kako je Teodora ovako privatno? Ja ovako Teodoru ne poznajem. To sam upravo htjela da vas pitam. Ne, Teodora u mom društvu nikada nije opsovala. Teodora nikada nije rekla ni jednu ružnu reč. Ja je ovako ne poznajem. Pristojna je bila fina curica i ništa. To znači sa kim si takav si pored tebe? Se ponašao normalno sa pored bebice? Vidim sad i priča neke ružne reči. Ja to nikada iz njenih usta nisam čuo.